danas u prelistavanju prelistavamo praznične brojeve dnevne štampe. Sa mnom u studiju Srđan Janković, lekar i autor emisije Solaris. Dobro jutro, dobrodošli i srećni vam praznici, nova godina. Dobro jutro, takođe srećni vam praznici i gledalci me naravno. I naravno kolega Aleksandar Gajšek, srećni praznici tebi i tvojoj porodici. I dobrodošli u ovo praznično prelistavanje i u prvo jutro u ovoj godini. Kako ste proveli sam doček? Jeste se malo odmorili? Da, dao sam sve od sebe da se odmorim. Naravno, u krugu porodice i u nekom tradicionalnom novogodišnjem raspoloženju bilo je mnogo lepo. A to ti? Pa da, isto. Porodica, kumovi, prijatelji. To je uobičajeno. Ali da kažem da sam inspiraciju da pozovem Srđu dobio, jer sam pre neki dan slušao njegovu poslednju epizodu iz prošle godine, koja je bila onako best of. I shvatio sam koliko Srđa radi jedan dragocen posao. Zaista ne znam nikoga, ni na televiziji, ni na radiju, da toliko prati šta se dešava iz oblasti nauke, iz astronomije. I samo saslušajući tih, ne znam koliko je izdvojeno, na 7-8 priča. Ja mislim 5 priča se izdvojeno ovog puta, mada je sigurno mogo da ih bude i više. Da. Šta je, evo, možemo to najkraće obeležilo prošlu godinu, barem kada je Solaris u pitanju? Pa eto, ja sam izdvojio i zaista bogatog materijala. 2017. je donela burne događaje u svim sferama ljudskog života, pa i u nauci. Izdvojio sam, naravno, neka otkrića planeta izvan sunčevog sistema, na prvom mestu sistem TRAPPIST-1, zato što, naravno, ne zato što očekujemo baš na tim planetama je visoka vrlotnoća da se nađu živa biće. Stvari nisu tako neposredne, nego zato što to što nova tehnologija koja je na delu se lakše otkriva nove svetove, nam povećava vasionsku pozornicu. Pa dobro, tu ima više aspekata. Na prvom mestu su orbitalni teleskopi kao što je Kepler, koji... A ne Hubble. Hubble je zaista čudesno jedno delo ljudskog uma i tehnologije. Hubble ima svoju ulogu u otkrićima planeta van sunčevog sistema, ali Kepler ih je otkrio najviše. Zašto? Zato što je dizajniran da ih otkrije. On detektuje zapravo sa maksimalnom osetljivošću. Detektuje ono što se zove planetarni tranzit. A to je, prostim rečima, kada neka planeta, do tada nepoznata, zakoni svoju matičnu zvezdu. To američki komentatori obično porede sa noćnim leptirom ispred reflektora. Onda, naravno, sjaj tog reflektora, zvezde, na trenutak žmirne. I to Kepler detektuje u stvari. A zanimljivo je, i pričat ćemo i o tome, zanimljivo je da je poslednje takve otkriće pred kraj godine, dakle, ne ovaj sistem TRAPPIST-1 o kome je bila emisija Solaris prošle zime, nego poslednje otkriće drugog jednog sistema, da je jedna planeta promakla naučnicima, ali da je novi algoritam, dakle veštačka inteligencija koju je razvio Google, uočila u tim podacima na osnovu sposobnosti takozvanog mašinskog učenja, taj obrazac signala. Dakle, ima tu puno tema, u svakom slučaju pozornica u vasioni na kojoj možemo da tragamo za drugačijim životom, je sve veća i veća. Tako da je veći i optimizam naučnika da ima šta da se otkrije. E pa to sam htio da vas pitam. Da li to što prodiremo u sve veću dubinu svemira povećava šanse da dobijemo odgovori na ono pitanje da li smo sami ovde? Pa svakako da povećava, ali naravno odgovor ne tražimo samo u dubinama svemira, nego i u dubinama sopstvenog uma, neki bi rekli, i duše, a i naravno i u dubinskom ispitivanju naše planete. Jer i na Zemlji ima toliko toga neistraženog. Ne mislim samo o okeanskim dubinama koje su još velikim delom neistražene, sad se to polako menja sa novim podmornicama, koje imaju naravno proširene mogućnosti, ali mnogo toga konceptualno mi tek sada otkrivamo na Zemlji. I naravno, evolucija živog sveta nije jedna priča o kojoj mi sve znamo. To je naravno još jedna tema koje ne moramo da se dotičemo. Treba da se maknemo od tog pitanja evolucije, da ili ne, i da se bavimo malo više samom evolucijom, odnosno njenim shvatanjem, koje stalno evoluira i samo. Tako da ćemo, naučivši više o tome kako se život razvijao na našoj planeti, svakako možda naučiti kako da ga prepoznamo negde drugde, da izdvojimo šta je to univerzalno vezano za život, a šta je specifično za naš jedan istorijski primer, za našu stvarnost koja je jedinstvena i neponovljiva. Ili da li postoje opasnosti koji predstavljaju po našu planetu da život i prestane. Čini mi se da... Da li smo mi u stvari najveća opasnost na našu planetu? Pa već se govori uvijek o 6. masovnom izumiranju, ono je počelo.
Činjenica je da izumiranje prirodna pojava, kao što je maestralno objasnio David Raup u svojoj knjizi Izumiranje loših genija i loša sreća, sad malo kvarim iznenađenje, nije ni jedno ni drugo, odnosno jeste i jedno i drugo u nekom različitom kompleksnom odnosu. Naravno da čovek u ovom trenutku predstavlja svojim aktivnostima veliku pretnju po biosferu i možda smo mi po tome, neko bi rekao, jedinstveni, mada i druge vrste koriste neke vidove tehnologije, oruđa, ali naravno to je na nivou koje ni najmanje ne narušava njihovo prirodno stanište, njihovu sredinu. Mi smo prvi koji smo se otrgli, imamo taj divni instrument, naš mozak ili naš um, koji može da nam omogući toliko toga, ali da li imamo i svest šta činimo u dovoljnoj meri, to je veliko pitanje i na to pitanje u stvari sad sagledavamo odgovor. Ovo je možda je ružno reći da je to jedan prirodni ogled šta će biti, ja tvrdo verujem, kako se to kaže, želim čvrsto da verujem da će prevladati onaj aspekt ljudskog mozga i svesti koji nije destruktivan prema prirodnoj sredini, prema planeti, prema kosmosu u kome živimo. Da, Srđe, čini mi se da je glavna tema u prošloj godini bila upravo globalno otopljavanje. Naravno, i bit će glavna tema i u ovoj godini i čitav niz godina. Čim počnem da pričam o tome, bude mi vruće, pa moram da se orišem, izvinjavam se, ali osetljiv sam na toplotu i kada ne pričam o tome. Dakle, naravno, pogrešno je možda govoriti toliko o klimatskim promenama samo kao otopljavanju. To je naravno domaćeno, to jeste termin i naravno nije pogrešno u smislu da prosečna globalna temperatura, nažalost, kao što znamo, raste, znamo i zašto raste. Nije tačno da su to stvari koje se ne znaju ili gde su naučnici podeljeni. Ta kontroverza nije naučna kontroverza, te stvari su sada nesporne. Ono što je sporno, naravno, je koliko brzo će teći i šta sve možemo da uradimo da to usporimo ili idealno možda i zaustavimo na neki duži rok. E sad, zašto nije dobro reći samo otopljavanje? Pa evo vidimo šta se dešava u Americi. Imamo hladni talas Nijagare i vodopadi su se zaledili. I onda, naravno, čuju se glasovi odmah, a gde je sad to zagrevanje? Pa upravo tu. Jedna od posledica, kažu naučnici, te promene u klimatskom sistemu jeste povećanje ekstrema na obe strane, lokalnih ekstrema. Što znači da lokalno ekstremno niske temperature se savršeno uklapaju u modele klimatskih promjena, zapravo ih potvrđuju. Tako da, eto, pričat ćemo o tome i u sljedećoj godini. Ja stalno pozivam, naravno, klimatologe, meteorologe koji znaju o tome da nam lepo pričaju, da približe slušaocima, a vrlo često i ja tako naučim mnogo toga novog i zanimljivog, kako sve globalne klimatske promjene utiču na sadašnje uslove, dakle nije u pitanju samo neka katastrofa 2100. godine, koju većina nas ipak ne može razumno da se nada da će dočekati lično, već upravo ovde i sada imamo prve posledice globalnih klimatskih promjena, a prošle godine znamo koliko je bilo uragana, nadprosečno više nego u nekoj drugoj godini. To ne mora svake godine da bude tako, ali to jeste, dakle nije pojedinačan uragan posledica klimatskih promjena, ali to koliko često će da se desi na nekom mestu, svakako jeste. Isto važi i za naše poplave iz 2014. samo i to da kažem. A čini se da mnogo toga i sadašnji stil života utiče i na to da se sve ređe rađaju deca, da tako kažemo, da je sve više van telesne oplodnje. 2007. godine i evo baš politika piše da je ta prva beba iz eprovete napunila 30 godina, a također politika piše da je sve više blizanaca i trojki, zapravo dakle, iz van telesnih oplodnja. Šta vi kažete o svemu tome i šta se utiče na to? Da li je između ostalog problem i što se ta granica rađanja pomerila na nešto kasnije godine? Može da bude jednim delom, ali naravno ipak prevashodno reče o napretku medicine, koji može da omogući ljudima koji nemaju drugu mogućnost i na tome je naglasak. Niko ne bira van telesnu oplodnju ako to nije nužno. Niko se neće opredeliti za to tek tako. Dakle, ovde imamo... Ali pre 20 godina nije bilo toliko slučaja? Nije, naravno, ali i tehnologija je sazrela. Mnogo je veći, da kažemo, mnogo su veći izgledi da sve bude uspešno, da sve protekne dobro. Naravno, neće u svim slučajima sve da se završi kako želimo. Ali tehnika jeste napredovala, ja u tome vidim pre svega napredak medicine, a naravno, sasvim tangencijalno u odnosu na to, da kažemo, čak i odvojeno, postoji problem zasnivanja porodice, što je već društveni problem kašnjenja i tako dalje.
to je nešto o čemu se mnogo govori, treba da se govori, naravno. Kada je optimalno zasnovati porodicu, da li je to isto za svaku jedinku, gde je tu uloga ličnog izbora, gde je uloga nekih bioloških uslovljenosti, a gde je uloga onoga što je društveno poželjno. O tome zaista mora da se priča interdisciplinarno i veoma delikatno, zato što svaki tu grubi rez može jako da ozledi, a cilj medicine je upravo da ne ozleđuje, znači primum non nocere, čak i u ovom pogledu. Dakle, i sve je više parova koji godinama ne mogu da dobiju potomstvo. Naravno, ono što sam sad malo pre iz ovog ekspozea kratkog izostavio, što mora da se dodaje i način života koji je sve manje i manje pogodan za opšte zdravlje, pa i za reproduktivno zdravlje. Istina, postoje nekada i urođeni činioci, ali to je manjina. Većinom, kako kaže Bulat Okudžava, mi sami sebi pišemo pesme i sami sebi zadajemo muke. Tako i ovde. Ljudi koji se izlažu faktorima rizika, sigurno će pre doći u situaciju da im treba takva jedna asistencija nauke i tehnologije. Evo u Blicu jedna tema koju kao da je Srđa birao, o razvoju veštačke inteligencije i gde je tu naša zemlja. Postavlja se pitanje hoće li nas roboti zameniti ili istrebiti. Zanimljivo je da se to pitanje postavlja jako dugo. Možda čak i pre nego što je Karol Čapek izmislio reč robot. Na neki način se postavlja, osjećamo se 19. veka, ludističkog pokreta, radnika koji su lomili mašine. Naravno, to nisu uvek bili tehnofobi, nisu uvek bili ljudi koji mrze tehnologiju i napredak. Često je to bio samo iznuđeni odgovor na oduzimanje nasušnog hleba, jer znamo da u nekontrolisanom kapitalizmu, kakav je bio tada i nažalost sve više ponovo vidimo sada na jednom novom navoju te istorijske spirale, što je zapravo problem, a ne roboti. Ako mi sada imamo sistem gde je naravno potpuna sloboda korišćenja resursa koji su koncentrisani u rukama malog broja ljudi i oni sada odluče nama će se odraditi roboti, naravno da onda ljudi mogu ostati bez posla, mogu ostati bez hleba. A ako čovečanstvo u celini traži optimalno mesto za tehnologiju koja će pomoći oplemeniti ljudski život, to je onda sasvim druga priča. Dakle, nije stvar do robota, nego do toga šta mi mislimo o sebi i šta mi mislimo o poslovima koje mi želimo i dalje da radimo, koje ne bismo dali mašini, čak ni najboljoj mašini nove generacije koja nije više obična mašina koja može da uči, čak i da razmišlja na neki način. Još uvek je to algoritam, ali podsjećeno postoji i neuromreže kao model. Dakle, uprošćeno čipovi koji su sagrađeni tako da imitiraju sinaptičku strukturu ljudskog mozga. Naravno, to je samo imitacija i pre nego što me iko sada poklopi, to nije isto i nemoguće je napraviti ljudski mozak i možda je dobro što je tako. Ali polako imamo sve više... To je ipak sjajno što je tako. Sjajno je što je tako, ali može biti sjajno i što nauka napreduje, jer postoji i velika potencijalna dobrobit za čovečanstvo. Ali nešto razmišljam, i ovako je veliki broj nezaposlenih, ne samo u našoj zemlji, nego u svetu. Evo predstavnica ludističkog pokreta, sad će da krenu da razmišljamo. Ako oduzmemo radna mesta sa robotima, pa šta ćemo da radimo kad nam se poveća broj? Uživamo slobodno vreme za kulturu. Do sada je protivargument... A kako ćemo da zaradimo da bismo uživali? Do sadašnji protivargument tehnooptimista tokom više od 100 godina tradicionalno je bio, otvorit će se nova radna mesta koja će biti bolja, u smislu više će poštovati ljudsku kreativnost, a roboti će da rade one poslove koji su ubijajući, stereotipni i tako. I to je tako i bilo u jednoj izvesnoj meri. E sad, kad postoji mašine do nekle kreativne, tu moramo da povučemo granicu, šta želimo da prepustimo, a šta ne želimo. A ja sam se setio i pesmice, ne mogu da se setim koja, da li je Horko Ibri, neki od tih dečijih horova kad sam ja bio mali, posle nikada više nisam našao. Ako neko od gledalaca zna čije je to pesma, volao bih da saznam. Znam da je išla u školskom programu u 2000. godini, tada su 70. dakle, prošlog veka. U 2000. godini svi ćemo biti gospodini, ješćemo bombone i čokolade, a roboti će da rade. Naravno, ta utopijska vizija umrla je sa vremenom u kome je bila zastupljena, ali još uvek mislim da nije pitanje roboti da ili ne, nije pitanje nauka i tehnologija da ili ne. Pitanje je koji model društva, koji odnos pojedinca i društva
pa onda koji odnos pojedinca i društva prema tehnologiji mi zapravo smatramo poželjnim, a koji bi mogao da nas košta. Ne samo radnih mesta, nego i mnogo intimnije probleme da nam je. Evo možda najbolje ilustruje to koliko sada računari mogu da uče i da savladavaju nešto što je za nas veoma teško, govori i taj računar koji je dobio zadatak da nauči šah i odmah posle 4 sata suprotstavljen onome koji je specijalizovan samo za šah. Da, to je vrlo zanimljiva priča. Dakle, je računar koji ima algoritme opšte inteligencije, ali algoritme koji mogu da obezbede učenje. Nakon 4 sata od trenutka kada su mu saopštena pravila šaha, dakle, on nije programiran kao šahovski, to nije bio šahovski program. Dobro. Nego inteligencija, veštačka inteligencija opšte namene. Nakon 4 sata probe i greške procesa učenja, ovladala je šahom do te mere da je poražen najbolji trenutno postojeći, najjači trenutno postojeći, specijalizovani šahovski program, koji je sve druge programe odavno pobedio i ostavio za sobom, i to za mnogo, mnogo veliku marginu. A kamo i ljude. A kamo i ljude. Znamo onu čuvenu priču o Kasparovu i Dibu, nismo više uopšte u toj fazi, ljudi se sad tu više uopšte, nažalost, ne kvalifikuju. Znači, do koje mere se razvija veštačka inteligencija? Ono što je ovde vrlo važno je što to nije specijalizovani program. To znači, sutra možemo i nešto drugo da mu kažemo, za 4 sata će on time da ovlada, ali samo pod uslovom se to može matematizovati. Šah ipak može da se prikaže kroz matematiku. Komplikovanu matematiku, ali matematiku. Problemi koji ne mogu da se... Problemi koje nije moguće tako lako matematički postaviti. Mislim da su još uvek van domašaja čak i ovakve veštačke inteligencije. Sad, da li će to uvek biti tako? Razvijaju se ti sistemi koji zaista imitiraju način na koji ljudski mozak rešava probleme. Dakle, ono što nije samo 0, 1, 0, 1, 1, 0. Dakle, nije samo binarni kod koji ima veću kompleksnost na nivou mreže. E, kad to zaživi, onda će se zaoštriti to pitanje gde mi vidimo mesto svoje, a gde, uslovno rečeno, veštačke inteligencije. Neki već kažu ne postoje prirodne veštačke inteligencije, nego samo razne vrste inteligencije po svojim osobinama. Da možda ne treba tu reč veštačko toliko da potenciramo, nas je stvorila priroda, a onda smo mi tu nešto tehnologijom radili, pa sad postoji još neka inteligencija, treba je prihvatiti kao činjenicu, ali mislim da te rasprave zaoštrene između polarizovanih varijanti, kao da ili ne, hoćemo ili nećemo robote, da li će nas zameniti, da li će nas pobiti kao u Terminatoru, scenariju koji stalno naučna fantastika forsira, mislim da treba zameniti jednom suptilnijom diskusijom. A to je gde je tačno mesto ljudske, gde je tačno mesto inteligencije kao takve. I moram malo, mada to može da bude samo reklamiranje, jer prevodim tu knjigu upravo. Izaći će knjiga, trebalo bi, ja mislim, već u martu, možda i krajem februara, francuske filozofkinje Catherine Malabou, Preobražaj inteligencije, gde se ova pitanja postavljaju i maestralno diskutuju. I ja se nadam da će mnogi naći neki pravac potrage za odgovorima čitajući. Da vam kažem, otvorili ste jednu veliku temu za razmišljanje i za polemiku i mogli bismo o tome u nedogled. Kraj je prelistavanja. Hvala vam što ste izdvojili vreme. Gost prelistavanja bio je Srđan Janković, lekar i autor emisije Solaris, i naš Aleksandar Gajšek.